Što se tiče graničnih prelaza i čekanja, trenutno nema dužeg zadržavanja za putnička vozila od 30 minuta, osim na prelazu Brodarevo, gde se prilikom izlaska iz naše zemlje čeka oko 90, a prilikom ulaska oko 70 minuta. To je sada najaktuelnije, to koliko se čeka na granicama. Da, vozite pažljivo, na to apelujemo svakog dana. Što bi rekao naš dragi kolega, vožnja je skup predviđenja događaja. Zaista, nemojte da nešto zamerimo, obratite pažnju u vožnju. Poštovanje za kolegu, a mi sada prelazimo na najvažnije vesti za danas.